za ovaj molitveni sastanak. Čitat ćemo reč iz Evanđelja po Marku, 9. glava, stihovi su od 2 do 8. I posle 6 dana uze Isus Petra i Jakova i Jovana i izvede na goru visoku, posebno, samo njih, i preobrazi se pred njima. I haljine njegove postadaše sjajne, vrlo bele kao sneg, kakve ne može bijela ubeliti na zemlji. I ukaze im se Ilija sa Mojsijem i beoku u razgovoru sa Isusom. I Petar odgovarajući reče Isusu, učitelju, dobro nam je ovde biti, da načinimo tri senice. Tebi jednu, i Mojsiju jednu, i Iliji jednu. Jer ne znadeše šta da kaže, jer beoku uplašeni. I pojavi se oblak, te ih zakloni i dođe glas iz oblaka govoreći, ovo je sin moj ljubljeni, njega poslušajte. I odjedno, obazavši se, nikoga više ne videše osim samoga Isusa ispred sebe. I sad, moramo razumeti da ovo dolazi, ova reč, ova priča, zapravo posle niza stvari koje se dešavalo. I Marko se fokusira na jedno pitanje jako dobro, koje svi postavljaju kako idete od početka prve glave pa do osme glave. Kaže, to je pitanje koje se provlači, jeste ko je ovaj? Ko je ovaj koji zapovjeda demonima da izlaze iz ljudi? Ko je ovaj koji ima autoritet nad olujom, nad silama zemaljskim? Ko je ovaj koji može da oživljava mrtve? Ko je ovaj što može da oprašta grehe? Ko je ovaj što može da isceljuje bolesne? I to se pitanje stalno pojavljuje. I u osmoj glavi imamo odgovor na to pitanje kada Isus postavlja to pitanje. A šta vi kažete ko sam ja? I tada Petar govori, ti si Hristos, sin živoga Boga. I to je jedno otkrivenje koje njima dato i njihova vera je tu malo pojačava. Sad, o čemu se radi ovde? Kaže da posle 6 dana kada je Petar dobio, kada ga Isus ukorio zbog, znate šta je već rekao, Isus mu je pričao kako on treba da ide i da postrada. A Petar je rekao, ne gospode, neće to tebi desiti. Nemaš šanse, šta pričaš, nemaš ti pojma. Ti trebaš sad da nas oslobodiš od Rimljana, Mesija je stigao. I oni sad imaju veru, ali posle toga oni su razočarani, oni su tužni, svi apostoli. I sad šta radi Isus? Isus ih vodi, kaže ovako, posle 6 dana uze Isus Petra, Jakova i Jovana, izvede ih na goru visoku. Interesantno je uzeo samo Petra, Jovana i Jakova, Jakov je brat Jovanov, i izveo njih na goru visoku. Ko je ova gora? A ima razne pretpostavke, ne znamo tačno, možemo samo pretpostaviti, ali to je jedna visoka gora bila, nije bilo mnogo u tom reonu gde su oni bili, ali nećemo sad ići u to. Kaže, posebno samo njih i preobrazi se pred njima. Šta znači ovo preobrazi? Znači da se promenio pred njima. Sad, on im je dao veru, Isus im je dao veru, pokazuje im je razna čuda, a sada se pred njima promenio. On nije promjena koja dolazi iznutra, jer Isus je isti koji je bio, on je Bogo čovek i on je onaj koji jeste, ali je svoju silu, svoju slavu ograničio i nije pokazio, pokazio je kroz druge stvari, ali nije ovako javno izgledom pokazao ko je on, šta je on, a on je Bog. I kaže ovako, i haljine njegove postavdaše sjajne i vrlo bele kao sneg, kakve ne može bijelilja ubeliti na zemlji. On se preobrazio, on je, njegovo lice je postalo sjajno, njegove haljine su postale bele, i to bele kao sneg, znači, to je ta belina koju se ne može opisati. To je belje nego sneg.
To je nešto posebno. A njegovo lice je tada sjelo. Luka piše malo detaljnije. Marko piše samo ovako kratko o tome. Ali interesantna stvar. Ali za njih, za Jevreje, ovo je bilo jako bitno. Zašto? Zato što se njima Bog objavljivao na taj način, kroz svetlost, kroz ceo Stari Zavet. Bog se Mojsiju objavio kroz svetlo, zapravo kroz goreći žbun. On je kao svetlo, kao stup vatre išao pred njima. Božja svetlina se stalno spominje u Starom Zavetu. Jovan kaže, Bog je svetlo, njemu nema nikakve tame. Za Isusa je rekao da je svetlost došla na svet, ali tama ga ne prihvati. Isus je svetlo. Isus, to je svetlina, to preobraženje predstavlja delić slave Božje koju ćemo mi tek vidjeti. Delić slave Božje koju Mojsije gledao kad je Bog išao. Znate kad mu je rekao, skoro smo to studirali, stavio bi na dve stene i on je prošao i smio ga je samo pogledati od iza. Jer da ga je video puninu slave Božje ne bi preživeo. I to je ono šta se zapravo dešava ovdje. On se predstavlja slavu svoju učenicama, da ih ohrabri. Zašto? Vidjet ćemo uskoro. Kaže ovako dalje. I ukaza im se Ilija s Mojsije bejak u razgovoru sa Isusom. Zašto Ilija i Mojsije? Da li su oni bili sa Bogom? Kako to sad u telu? Pa Bog je dozvolio da se... oni još nisu dobili slavna tela kao Isus, ali Bog je trenutno dozvolio da se oni objave, da se pokažu, da se manifestuju kroz viziju ovdje Petru, Jakovu i Jovan. Znači oni su mogli vidjeti kako Isus razgovara sa Mojsijem i Ilijom. I zašto? Zašto baš Mojsije? Zašto baš Ilije? Pa recite mi, ko je najveći general, najveći vođa, najveći sveštenik i najveći prorok Starog Zaveta? Zar nije to bio Mojsije? On je slika Isusa koji treba da dođe. Znači, znamo kakav je vođa bio. On je izveo Izrael, narod Izraela iz Egipta, iz ropstva. Dao im je ploče. Posredovao je kod Boga i mi znamo i sad baš studirali smo taj deo koliko je on posredovao. On je rekao u jednom trenutku, Bože, ako nećeš, kako se zove, da im oprostiš, da ih vodiš, uzmi moj život. Kako srce taj čovjek imao. I znamo da je bio radio sveštenički posao, njega je Bog postavio da poštopi sve one stvari što ćemo tek učiti iz knjige Levitske. Sad uskoro, sljedeće srede ćemo početi, ja se nadam. I on je jako bitna osoba za izraelski narod. A zašto Ilija? Znači, pazite, Mojsije je bio taj koji je donio zakon narodu Izraela. Donio im zakon, uput kako da žive jedan život, sveti. A zašto Ilija? Pa Ilija je bio čovjek koji je najsilnije branio taj zakon. On je bio jedan od isto najboljih, najjačih proroka Starog Zaveta. I sad, neko kaže, ja sam čuo tako, sad razmislite o tome da je tu zapravo, da se deše ispunjenje, da je to slik ispunjenja zakona i proroka, susret Isusa Hrista sa Mojsijem i Ilijom, ali sad nećemo ići u tu temu. Kaže da su ih vidjeli kako razgovaraju s Isusom. I šta su razgovarali? Razgovarali su o tome, sad to ne piše ovdje, ali piše u Luki, razgovarali su o tome šta Isus treba da preživi. Treba da ode, razgovarali su o smrti na krstu. Kako znam, pa piše. Piše. O tome su razgovarali.
Oni su razgovarali o tome. A sad, u ovom trenutku, oni su vidjeli i oni znaju sad knjige Starog Zaveta, znaju šta je Bog obećao. Oni vide Isusa u slavi njegovoj, kako svetli, vide Mojsija, vide Iliju, Petar, Jovan i Jakov, misle, to je to, sad će nas osloboditi robstva, sad će Mesija uspostaviti svoje carstvo, carstvo nebesko je, kraljevsko nebesko je došlo da vlada na zemlji. Nestvarno došlo, ali oni ništa nisu razumeli. Isus mi govorio o stradanju. Kaže dalje, Petar odgovarajući reče Isusu, učitelju, dobro nam je ovdje biti da načinimo tri senice, tebi jednu i Mojsiju jednu i Iliji jednu. Petar smatra da je carstvo došlo i da sad nam to treba. On ne gleda za sebe, on neće za sebe da napravi tri kućice za sebe, jako je, ne hoće za njih i oni misli to je to, znači krajevsko nebesko je stiglo, sad ćemo da se oslobodimo Rimljane i svega. Ali opet šta se dešava? Pa malo pre toga Petar je bio ukoren. Zašto on uvijek nešto mora da kaže? On je takav čovjek da mora nešto da kaže. I znate šta, evo zašto je mu to rekao? Kaže, jer ne zna više šta da kaže jer je uplašeni. Uplašili su se. Oni su se uplašili. Često puta kada smo uplašeni mi kažemo svašta ili ne kažemo ništa pametno. I možda je nekad najbolja situacija kada smo uplašeni da prečutim. Ali Petar je Petar koji će opet nešto reći kasnije. Ali opet sad to nije naša tema. I kaže dalje, i pojavi se oblak te ih zakloni i dođe glas iz oblaka govoreći, ovo je moj sin ljubljeni, njega poslušajte, kaže. Drugim rečima kaže Petru ćuti. Dolazi direktna korekcija Petru sa neba. Bog je potvrdio Isusa Hrista da je on ono što jeste pobodac. I kako je to jako. To je jedno jako svjedočanstvo za njih i za posle rad koji će imati u delima apostolskim i kroz poslanice koje će pisati. Jer vidimo kako su pisali. Jovan je pisao, pa i Petar, da svedoče o onome što su vidjeli. Isusa su vidjeli, vidjeli su slavu njegovu, kaže. A gdje su vidjeli? Pa ovdje. Na ovom mjestu. Jer gdje drugo bi oni vidjeli? Znate, da piše da ćemo se promijeniti jednog dana u trenutku oka. Kaže da ćemo preobraziti i preobrazit ćemo se ovako, kao što se Isus ovdje preobrazio. To je nešto što nas čeka. To je jedna nada što nas čeka i to je nešto prelepo. I ja vjerujem da svako nas jedva čeka na jedan. Kaže, ovo je moj sin ljubljeni, njega slušaj. Petar, zašto ga ne slušaš? Zašto opet? Zar ti nije rekao da treba ići postradati? Ovdje pričaju o stradanju. Ali oni misle drugačije. On ne želi da čuje to. Ko želi da čuje da će njegov spasitelj da ode i da umre? Jako teška vest. Ali to mora se desiti. O Isusu put na krst. To je jedan put mučenika. Mučenik koji je trebao predati sebe da bi se drugi spasili. Da bi se oni spasili. Da bi se mi spasili. Amir. I šta ih isto on ovdje uči? Kroz sve ovo on ih uči da će njihov život, jer u osmoj glavi ih uči šta će da provodi kako će proći. A njihov život je život mučenika. Svi do jednog će postaviti mučeničku smrću. Osim Jovana koji će završiti na jednom, bukvalno da kažem, steni od ostrova. I to je jedan put koji ovdje Gospod ima za njih. Znate da je u
ponovljeno u zakonu, 18. glava, 15. stih kaže: proroka je ispred tebe imenovat, između braće tvoje, kao što sam ja, podimit će ti Gospod tvoj. Šta kaže ovdje? Njega slušajte. Bog je potvrdio ono što je rekao u Novom Zavetu i to je ostvarenje ovoga što je zapisano. Jako lepo. Bog je sam potvrdio i tu reč. On mu se ljubi. Njega slušajte. Slušajte njega. I često puta mi ne slušamo Boga, nego idemo svojim mislima. I radimo stvari i zamišljamo stvari na svoj način. I mislimo da mi trebamo za Boga da planiramo kako će On raditi stvari. Koliko se puta to dešava u našim životima? Bože, ti trebaš da uradiš ovako. Ne, Bože, nije dobro da ti uradiš ovo na ovaj način. Ili zašto si pustio tog brata ovako? Ili zašto si pustio tu sestru onako? Ili zašto si dozvolio da se ova situacija desi? Sami razmišljajte o tome. A Bog ima svoj plan. A mi smo da se podredimo njegovoj voli. Da poslušamo ono što nam On kaže. Vidite, Isus je govorio Petru, i Jovanu, i Jakovu, i svim ostalim učenicama. Govorio im šta ga čeka i šta njih čeka. Ali oni to nisu slušali. Oni su samo gledali ono kako oni razumeju. Oni nisu slušali reči Isusa, oni samo gledali neke stvari, potvrđivali se stvari koje im se sviđaju, a ono što im se ne sviđa, odbacivali su. A mi, braći i sestre, treba da slušamo Gospoda u potpunosti, onako kako je On rekao. A On nam je ostavio svoju reč, da živimo po reči njegove, da činimo po reči njegove, da verujemo u reč njegove, onako kako je napisano. I mnogo puta, eto, mi tražimo neki izlaz, eto, na neki svoj način. Ja ne znam koje situacije svako od nas ovdje ima, ali vi znate. Pustite Bog ne vodi. Slušajte njegovu reč. Živite onako kako piše. U ovom trenutku, zašto je jako bitan ovaj događaj? Pa zato što na taj dan, ovaj dan, je bio dan kad je bio jedan poseban praznik i događao se u Jerusalimu. Zove se praznik Kolibe ili Senica. Na taj dan oni su se podsjećali kako je Gospod izveo Izrael iz ropstva. I na taj dan se Isus preobrazio. Na taj dan je pričao sa Mojsijem i Elijom. I ovo je jako bitna tema. I ovo jako potvrđuje Isusa koji jeste. Zato, braćo i sestro, hajmo da slušamo Gospoda. Hajmo da stvarno stavimo svoje naše pouzdanje na njega. Hajde da pustimo Boga da radi stvar onako kako treba, kako On zna, jer On zna kako treba stvari raditi. A mi da se prepustimo tome. Neka je sva slava našom Gospodu Isu Hristu i eto, neka nam ovo što smo čitali pomogne da razmišljamo na tom pravcu i da razumemo zapravo i ovaj deo teksta što smo čitali. Amin. Amin.